drugi taj? Gdje je drugi? Pionirski park, 6. oktobar 2019. godine. Jer ko sam ja? Ja sam veteran i ne tražim hvalu. Ja sam vitez koji smerno stoji, ja sam jedinka pred Bogom malaj, kao ratnik se jedino njega bojem. Majice sa jasnom porukom. I naravno srpska zastava, koja se nažalost mnogi stidi. Ali nisu dostojni. Čepionijski park, nalazimo se kao mi u blizini Skopštine. Braćo, nalazimo se ovde u Pionirskom parku između Skupštine Srbije i Predsedništva Srbije. Zbog čega su ratni veterani sad kad je hladno ovde? Zašto kampujete? Primorani smo zbog višegodišnje nebrige države i društva na ovaj potez da bi ostvarili svoja ljudska prava i neke svoje zahteve za koje smo uskraćeni sve ove godine, koje svuda u svetu i okolini postoje. Imam određene zahteve, na primjer... Konkretno, koji su to zahteve? Pa imamo, na primjer, kao što je u najbližoj okolini u Hrvatskoj postoji boračko ministarstvo, gde država drži pod kapom celu populaciju veteransku. Mi to nemamo ovde, mi to tražimo. I da ministar bude provereni borački borac, što se kaže veteran. Dan ratnih veterana na Vidovdan, to nemamo. Tu svuda u svetu i okolini ima, mi to nemamo. Ovde je stvar zakona boračka koji je bio ove godine u raspravi, koji je treba da se nađe u skupštinskoj proceduri. Taj zakon država i čak i određeni broj tih reprezentativnih, ja bih rekao, štetočinskih udruženja koja podržavaju taj predlog nacrta zakona, sa kojim se mi ne slažemo, jer on i dalje drži ratnog veterana u kategoriji socijalnog slučaja. Tu je jedna od spornih tačaka je borački dodatak za veterane tek sa 65 godina i to uslovljeno da budu nekoliko tačaka. Ovdje imamo veterane koji već imaju, da kažemo, najmlađi su već imaju 40 godina, znači oni bi po tom novom zakonu trebali da čekaju još 25 godina da bi država njima nešto pružila. Znači da bi im iskazala neko poštovanje čak i u tom nekom materijalnom delu. A kako će se taj veteran živjeti u narednih 25 godina, da li će imati uslove, šta, to neće biti niko da briga. Tako da, taj zakon sam po sebi je sraman. Imamo problem posttraumatskog stresnog poremećaja, koji je svuda u svetu, bez nekog to da kažem ograničenja, koje izuzetno kod nas postoji od 5 godina, da i ljudi nemaju pravo, ako su stvarali po tom osnovu pravo, do 2004. stvarali su posle toga, da li su oboleli, da li nisu, da li imaju dijagnoze, to država ne prepoznaje kao vid nekog prava za status ratnog vojnog invalida. Još jedan od predloga je da oni koji su dali svoje najviše u ratovima, prvenstveno porodice poginulih, koji su dali svoje najmilije, kao i svi ratni vojni invalidi, imaju jedan vid nacionalnog priznanja kao nacionalne penzije po uzoru na sportiste ili da kažem umetnike. Dosta toga nije rađeno, ovo su neke suštinske stvari, ključne stvari sa kojima ćemo mi izaći koliko sutra pred predsednika sa zahtevom da nas primi i da sasluša te naše zahteve i da sasluša nas generalno uopšte. Nas jednostavno, mi smo borci, vojnici, mi nismo gledali u trenucima ratova ko je na vlasti, mi smo se odazvali na poziv da branimo otačbinu, nismo išli za zakone, za boračka prava, išli smo da branimo slobodu i naroda. Sada, kada su ljudi u problemu, znači država i ova vlast ima priliku da popravi tu situaciju, kao što sve prethodne vlasti ništa nisu radile. Jedina je to prilika sada da ova vlast prepozna tu našu priču i sve ove neke zahteve koje ćemo mi predati i da se na neki iskren pravi način postavi u ovoj našoj poziciji da te probleme i reši, konačno.
Vidim ovde su šatore, to znači da spavate ovde do ispunjenja? Pa spava, imali smo i već, ovo je danas drugi dan, mi smo noća spavali ovde, spavat ćemo i dalje. Jel mogu da dođu ljudi koji vas podržavaju, da budu sa vama? Generalno mogu da dođu ljudi, ali moramo se ograničiti od svakih vidova politika ili nekih udruženskih, da kažemo, organizacija, ali već kako nekih pokresta, jer svaka ljudska podrška je dobrodošla. Dosta je toga dosta upotrebljeno, svi pričaju, na primjer, o Paštriku, košarama, svi nešto govore, a niko ništa. Evo, tu su junaci i košara i Paštrika, kao i svih ostalih bitaka, kao i svih ostalih ratova 90-ih. Evo, izvolite, možete doći da nam date ljudsku podršku, slobodni ste, nema nikakve problema. A da li vas je neko kontaktirao iz vlasti da vas pita? Nije, zato generalno mi se još nikome nismo obratili, ali to je ustaljena praksa. Mi smo zaista i sa namerom došli jedno dva dana ranije, čisto, jer mi ćemo se sutra obratiti, tako da vlast to nema. Oni jednostavno čekaju da se nikom njima nešto moli, da kuka, da... Mi ovoga puta nećemo nikoga ništa moliti, jednostavno ćemo zahtevati sve ono zašto smo u suštini i uskraćeni ove godine, pomenuli smo već to postoji u svetu i okolini. Nama su u godinama prosipane mrvice, razno razne mrvice, razno razne obećanja. Poenta je ovde i smisao svega suština opštih stvari koje se tiču cele boračke populacije, zaista da budu urađene po uzoru i na opet taj svet i okolinu i da se konačno svede u taj vide zakona gde bi mi svi bili prepoznati i bili zaštićeni. Ali kažemo, zaista ključna bi bila tačka da imamo posebno boračko ministarstvo, a ne da budemo u ministarstvu za socijalna pitanja, da zaista nas zadržavaju u toj poziciji socijalnih slučaja. Mi se tako i osjećamo, kao što imamo i primjera ljudi koji teško žive, o čemu zaista ima dosta. Imamo jednog drugara u Čačku koji nema 7,5 godina struje, kojom je čak i skinuto brojilo. Ljudi koji nemaju, mole kukaj za neka lečenja, za neke pomoći, nemaju krovoj im prokišnjavaju, nemaju kupatila, nemaju ništa, jednostavno se bore za golu egzistenciju, nemaju posla i kad traže posao, svi izbjegavaju nekako, ipak kad se pomene su ljudi bili na ratištu, nekako dalje ljudi i ovo društvo je skeptično. A to je taj u stvari zbog tog odnosa više decenijskog i države i da kažemo tih štetočinskih udruženja koji nisu predstavljali nas i nisu radili na tome na ostvarivanju naših pravih i opštih prava. Hoćete da kažete da smo doživjeli da se srpski narod sad stidi ljudi koji su branili otadžbinu, da kad da je u pitanju, ne stvar, srpski narod, ali srpska država. Ali generalno, država kao država se stidi, jer moramo reći da svuda opet u tom svetu i okolini, ako se ugledamo po svim ostalim nekim stvarima i zakonima na svet i Evropu i šta ja znam, moramo reći da svuda u svetu svaka država poštuje svoje ratove. Jedino je to u Srbiji drugačije. I ova vlast se izuzetno stidi nas. Imamo prethodne vlasti koje su nam stavljale etiketu zločinaca. Znači, oduzimali su nam taj lik ljudskosti i svega toga, da smo došli u situaciji da u društvu budemo prepoznati kao neki, da kažemo, ludaci sa ratišta. A ne neki ljudi koji treba da dobiju neku određenu pozu poštovanja, za koje su sve ove godine ljudi u stvari uskraćeni. To ne može niko da vrati, to nepoštovanje. Ne radi se tu samo o novcu. Niko ovde nije išao da u rat zbog para ili ne znam od čega, neke interese i koristi. Jednostavno, rodoljubivo i po vaspitanju i po tradiciji ovog naroda i roda da brani svoju otadžbinu, da brani svoj narod. I za kraj, dokle ste spremni da idete u ovom procesu? Do daljeg, ali kažemo i do kraja, ne samo do toga da kažemo da nas primi predsednik, da razgovaramo s njim. Naravno, mi ćemo razgovarati, ali mi ćemo čekati i konkretna neka rešenja. Postoje neke stvari koje mogu da se reše odmah, koje u suštini ne koštaju ništa. Eto, taj dan veterana da vidimo. Mi se već godinama organizujemo sami i obeležavamo taj dan. Čak smo im predavali zahtev, ali niko nije odgovorio, neko nema i dalje sluha za to. To je neki naš iskus, to ne košta ništa. Može to jedan potez da se kaže, državni praznik, dan ratnih veterana, gde se danas mrtvih se sećamo, a žive poštimo. Dalje, tako, znači, ako neke stvari koje su ključne, vrlo to brzo može se rešiti. Čak i ono te neke finansijskih stvari, ekonomskih, i to može brzo da se reši, jer vidimo da dosta novca, mi bar to vidimo, odlazi na neke raznorazne stvari koje ne mogu biti prioritet u odnosu na
na socijalni i materijalni status onih koji su dali najviše za ovu državu i njenu slobodu. Hvala. Hvala je vama. Što je? Alberte, kao neki Rus koji je branio srpski narod 90. godina od raznih naših neprijatelja i okupatora, kakav je tvoj komentar kad je u pitanju položaj srpskih ratnih veterana u našoj zemlji? Pa, ja mislim da srpski ratni veterani, borci, ne veterani, ova su borci još uvek, nisu oni u penziji pa da je zovemo veterani rata. Oni, ako se opet nešto desi, oni će biti, mi ćemo opet biti oni koji će braniti ovu zemlju. Na šta htio bih da obratim pažnju? Ovde kad su bili ovi politički štrajkovi, pa kad narod kao htio da uđe u skupštinu, pa si narikačice ispoznate svima vlade izašli, pa su rekli mi ćemo da branimo telima skupštinu Srbije. Oni su zaboravili da skupština Srbije pripada narodu srpsku. Telima treba braniti zemlju od neprijatelja. Ja ni jednog od njih, pa i od njihovih šefova nisam vidio od 99. godine tu gde je trebala da se Srbije brani. A i rekao bi par reći o srpskoj eliti, što političke, što sportske, što umetničkoj, a i od njih nijednog predstavnika nisam vidio. Ali vidim neki od njih koji pokušavaju za račun nas boraca da stavljaju sebi krunu na glavu. I evo, vraćam se borcima, ne padajte na pozivi nijednog od tih ljudi koji kao da žele nešto lepo za nas da učine, ali po godinama su imali mogućnost da budu uz nas dok se Srbija branila životima, ali oni izabrali novac, pa su zarađivali taj novac u državama koje su nas 99. godine bombardovala. Zato smo i ovde prepušteni sami sebi. Tako je. Sad šta je najbitnije? Kad neko kaže nema novca, to je novac. Čujemo od šefa ove države kako daje Crnoj Gori i Albaniji 50 miliona evra. Čijeg novca? Kad ovde nešto grade, ja sam izgradio. Ne gradi li se to slučajno iz budžeta, iz novca koji se uzima u pravo iz džepova stanovnika državljana Srbije? Ne shvatam ja kako političar može ikada da kaže ja sam napravio ono. Uzio si svoj privatni novac pa si napravio. Sad da ovde neko želi da ispoštuju borce, kao što i treba da se ispoštuju. Ne treba im kao neki pozivaj personalni pensiji, oni koji nimaju zdravstveni problem. Ali da se reši problem sa posttraumatskim sindromom na pravi način. Što znači posttraumatski sindrom, ako čujete stručnjaka medicine, on će da vam kaže, on može da nastane odmah, može da nastane za 20-30 godina. A ovde su ga ograničili sa 5 godina da slučajno neki od nas koji izgubili živce ne bi dobili neku nadoknadu za to što su. Najjednostavnije pitanje oni koji su od nas zdravi. Zašto država ne donese zakon po kome bi se borac zapošljavao, borac imao prednost pri zapošljavanju uz ostale isti uslove sa drugim? Odnosno, ako bi došli dva čoveka koji imaju isto znanje, ali jedan od njih borac, treba da zaposliš njega. Nije li bolje imati u službi čoveka koji život nije štedeo za... stavio ga na altar slobode ovog naroda i ove zemlje? Ali šta mi možemo da očekujemo? Šta mi možemo da očekujemo od neke institucije koja je tri put renovira Trg Republike, nesposobna ni onaj kamen da položi kako treba? Šta mi očekujemo od državnih institucija kojima je zadatak da brane poštovanje Ustava Republike Srbije, koji su upravo sluge onih koji donose zakone i podzakonske akte koje krše Ustav Republike Srbije. Da ne spominjem Briselski sporazum i IPA sporazum sa NATO-om, koje je direktno i najgrublje kršenje Ustava Republike Srbije. Sporazum sa Evropskom policijom, po kome mi na granicama imamo strane policijske službe, a po ustavu treća lica ne smeju da nam staju na granicama, još jedan od njih. Ono što se tu dešava, što se tiče onih sitnih, za njih sitnih, mnogamilionskih krađa i ostalo, i da ne spominim. Ovi ljudi su, mi smo branili ovu zemlju. Hvala ti, Alberto.